dosta je. Baterija da mi ne rekne. Može. Savo, hvala ti puno što si pristao da nas se družiš s nama. Ja uopšte ne znam na što sam pristao, ali ajde. Reci mi, kada si poslednji put popunjavao leksikon? U osnovnoj školi. Pa ćemo da krenemo redno s pitanjem. Ajde, može. Datum rođenja? 26. januar 1991. Horoskopski znak? Vodolija, poznak lav. Ljubavni status? Neosvešćen. Omiljeni kolega ili koleginica? Omiljeni kolega ili koleginica, ima ih više, ne mogu sad ovako, nekog ću zaboraviti pa će neko da se zameri. Ništa, nema niko. Ime prve simpatije? Andreja, a posle toga bila Katarina. Ali Andreja je bila prva, ajde kažem. Prvi poljubac si bio kad i gde? Sutomore, negde u Luna Parku. Kako si izgledao na velikoj maturi? Ja, kao klovan. Imao sam, naravno, u svom stilu nekakve tregire, šešir i stvarno sam izgledao od cele ekipe, sam naravno izgledao kao klovan. Smatraš li da su bele laži dozvoljene? Ja smatram da su sve laži dozvoljene, jer nekad su i laži dobre. Bez čega ne izlaziš iz kuće? Pa, bez gaća, bez mobilnog telefona, bez para kad ih imam, šalim se baš. Tako da te to. A pošto je tvoj telefon kod mene, ja ću ti ga sada dodati i ti ćeš mi reći šta ti je poslednja poruka u telefonu. Poslednja poruka u telefonu? Pa ne znam na gde ima... Šta god želiš, šta je poslednja poruka, što vidiš da je poruka, reci. Čekaj. Pa evo, poslednja poruka je Jovana da me spominje u nečemu što sam je tako. Dobro. Kada si poslednji put bio u bioskopu? Bio sam pa za Dan zaljubljenih. Da možeš da biraš i da se snima film o tebi, koji glumac bi tebe glumio? Koji glumac bi mene glumio, naš ili inostrani? Koji god. Pa ja mislim da takav glumac nema, šalim se, čekaj da vidim. Dobro, može i glumica ako ti je lakše. Ma jeli. Ovaj glumac, pa ne znam ko bi mene mogao da glumi. Ne znaš. Možda Slaven došlo. Dobro, zanimljiv izbor. Pamtiš li svoje prvo pijanstvo? Svoje prvo pijanstvo pamtim, naravno. Kako je izgledalo? Da, izgledalo je haotično i kao svako moje pijanstvo, a na zadnje pijanstvo sam izgubio mobilni telefon. Uz koju pesmu Savo razbija čaše u kafani? Milo moje što te nema, Dragana Mirković. Na šta bi potrošio poslednje pare iz novčanika? Pa na prijatelje. U kojoj odići se osjećaš najseksipilnije? Kad sam u gaćama. Ili ti gubi. Šalim se. Koji su tvoji savjeti za dobar selfie? Za dobar set? Selfie. Savjeti, ništa, dobro sunce i to. Mislim, dobro svetlo. Koje tri osobine treba da ima žena da bi to osvojila? Tri osobine? Da. Mudrost. Šalim se, da je mudra, inteligentna i zabavna. Za koji klub navijaš? Pa nisam nešto kao da se opredeljujem, ali uvek sam pričao s Partizan i tako će uvek i ostati. Kada si poslednji put plakao? Malo pre u emisiji. Na ivici bio. Dobro, idemo na tri blic pitanja. Poljubac na prvom sastanku. Poljubac na prvom? Sastanku. Kad je ili šta? Ne, da li si za poljubac na prvom sastanku? Ja sam za sve na prvom sastanku. Seks za jednu noć? Uvek. Legalizacija marihuane? Pa onima kojima to neophodno, meni to ne smeta. Dobro, ajmo nastavimo dalje. Koju osobinu kod sebe bi najviše volao da promeniš? Nestrpljivost. Kada si poslednji put bio na pijaci? Pa sve završavam u samoposlugama, ne idem baš na pijaci. Šta ćeš raditi kada odeš u penziju? Da, ja ne znam da li ću uopšte otići u penziju. Smatraš li sebe popularnim? Ne. Koji je tvoj najveći uspeh u životu? Pa, moj najveći uspeh u životu je što sam snimio jedno 8 pesama i sve sam ih sam finansirao. I zanima me za sam kraj da možeš nešto da promeniš u svom životu. Šta bi to bilo? Sebe. Zašto? Iz milion razloga. Hvala ti puno što si danas družio s nama.